mnogi ljudi govore da sam ja spreman za neku trgovinu, to su ljudi koji kalkulišu u politici, a u stvari ne razumeju šta je politika suštinski. Uopšte se ne radi ni o kakvoj trgovini, ne radi se ni o kakvom takozvanom šibicarenju političkom. Radi se o tome da morate imati principijelan stav. Smatram apsolutno da bi jedna koherentna vlada od nivoa Republike preko pokrajine, gradova Beograd, Niš, Kragujevac i Novi Sad vodila zemlju prema stvarnom članstvu u Evropskoj uniji, vlada koja bi vodila jednu ekonomiju, jednu politiku ravnomernog regionalnog razvoja, vlada koja bi obezbeđivala stvarno izgradnju infrastrukture, a tretirala infrastrukturu u Beogradu kao srce infrastrukturnog sistema čitave zemlje, a ne samo što doprinosi životu, kvalitetnijem životu građana Beograda, nego prosto izgradnja obilaznice, tunela, mostova, sve je to naša obaveza i to možemo samo jednom evropskom politikom i pristupom fondovima Evropske unije.